Ok, bit ću iskren, ovaj video neće imati baš neke povezanosti i tu je samo kako bi ovoga puta lepo naglasio da ću vas ocenjivati. Da ne bude posla nakon mog ocenjivanja x komentara koji se žale što nisu u klipu. Ne, ja sam ozbiljan. Od 344 komentara svi potencijiraju na tome da nisu u klipu. Rale, gdje je dildo? Nema mene, stavi mene, može mene please. Ok, evo vam sad prilika svima. Okačio sam video samo kako bi vi mogli da kucate dole u komentarima i lupite svoj fucking kanal. Ako posle ovog videa kad to ocenjivanje bude određeno vidimo još neki komentar kako neko kaže da nije u klipu, znači da ne pratite logično. Šta govoran mi youtuberi u kafani nakon što su skonti da nisu radili u tom klipu? E sad, vjerojatno si pitate šta će se raditi u ostatku ovog klipa, pošto je svrha ovog videa u globalu već gotova. Pa ništa, peace. Sprdan se, ajde, radit ćemo ono što deluje najlogičnije u ovom momentu. Čitanje komentara. Mislim, to svi rade kad nemaju kontent, tako da što da ne. Odgovora na vaša pitanja škakljivo. Jel imaš dečka, volim te? A i na taj način mogu lepo da komuniciram sa vama. Samo što ćemo mi čitati komentare koji su isključivo iz klipa da ocenjavanjem youtubere. Mislim, kad je već svrha klipa to, ono nek bude i ovaj video svrha toga, I da, pre nego što počnemo, followite obavezno Instagramu, znam da to nikad skoro ne govorim, ali followite me što one. To je vama 2 sekunde, a meni je 0 sekundi. Gde mi Dorija izvuku? Ovo je nerealno, zato što je ovo šta misliš, ovo je nerealno zbog toga što je ovo šta ti misliš, a ne šta publika misle itd. Evo ovo sam bacio namerno kako bi vam lepo objasnio. Ja se toliko dugo već bavim ovim da znam tačno šta publika hoće i tu sam zapravo izložio to neko objektivno mišljenje, jer da je ovo moje lično mišljenje, onda bih dao visoku ocenu samo zabavnom sadržaju. Da li bi na primjer publika volila da gleda AMV intro koji je uvek isti od preko 10 sekundi na primjer, pa ljudi skipuju čak i reklame koje kraće traju i koje su uvek drugačije. Jednostavno, mi ljudi smo nestrpivi i hoćemo odmah da vidimo temu. Mislim, pazi, ima sad tu mnogo da se objašnjava, ali sve u svemu ja sam pričao ovdje šta publika želi da vidi od lepo sređenih tambova pa sve do tih tema. Šolkan je doktor za anime, Šolkan je ma šalim se, ima Šolkan to znanje, ali ponekad previše tryhardi u tome da nešto izvređa i to mi se jako ne dopada. A i što bi neko ja podržavao ko me pljuje preko Facebook stranicama. Ja sam zadovoljan, ja sam Rale. Ko je gluplji ovdje, ja što sam gledao video od 1 sat ili ti što si ga snimio od 1 sat? Ja sam po defaultu malo glup, a za tebe ne znam. Eto, najviše komentara. Mislim, ima, ali sve ostalo su komentari i nema me. Ali šta ću sad da radim, brate, video je previše kratak. A da, imam ideju. Ral igra bez prestanka uz Janjevu pesmu Nema me. Tačnije remix, zbog copyrighta. Što baš nema me? Pa zašto ovo stavimo u komentarima? E sad, pošto je ovo premijera, vi nećete znati koliko će ovo video tačno da traje. A na kraju klipa imam da vam kažem nešto jako bitno u vezi rasta samog kanala koje će vam puno pomoći. Pa ko je lud i ko je spreman da mu kanal raste, nek ostaje. Nema me. Ja tako dugo nisam živ, srce i duša venu mi, i uvek suze krenu mi. Nema me, znam ja dobro da sam kriv, i evo molim zadnji put, samo još minut ostani. Samo oči da ti gledam i da priznam sve, ne odlazi jer ja nemam život bez tebe. Ko da sam na drogama i hladan snoj me obliva, ko da me nebo doziva. Nema me, a puca let pod nogama, odavno otišli su svi, ti samo minut ostani. Samo oči da ti gledam i da priznam sve, ne odlazi jer ja nemam život bez tebe. I u lice pljuni mene, ali jedno znaj,
Sad, što se tiče onog trika kako da vam kanal poraste, nemam ga.